Dozvolit ćete mi da se lično zahvalim svima što ste došli, da izrazim svoje zadovoljstvo, što smo danas ovde da posvedočimo o još jednoj uspešnoj priči koju grad Pirot zajedno sa ZIP centrom, u ovom slučaju s pomoć kabineta ministra za tehnološki razvoj i inovacije, sprovodi. Nadam se da će tih priča uspešnih biti još dosta uz pomoć naših stanara. Kada govorimo o start-up centru, ta ideja je stara onoliko koliko je star naš biznis inkubator. Možda tad nije nosila to ime, ali definitivno smo imali ideju da pomognemo mladim, perspektivnim, pametnim ljudima koji žele da uče i rade u tom trenutku. Ta ideja se intenzivirala pre, ja mislim, 2 godine, kada je nama gradonačelnik, mogu slobodno da kažem, dao nalog da učinimo sve što je u našoj moći, da doprinesemo da Pirot bude jedna od najinteresantnijih sredina za razvoj IT sektora u Srbiji. Eto, mi smo danas ovde da otvorimo start-up centar. Sa ponosom mogu da kažem da je ovaj start-up centar najmanji start-up centar trenutno u Srbiji, ali sam siguran da sa rezultatima to nećemo biti, zato što smo bili i jedan od najmanjih biznis inkubatora u Srbiji, pa rezultati nikako nisu najmanji. Sa ponosom kažem da isti gradovi, isti kapaciteta biznis inkubatori imaju do 10 puta veće budžete od nas, ali to nije slučaj sa njihovim rezultatima. Ono što je veoma važno da ja danas naglasim, jeste da svi koji započinju svoju priču ovde se priključe misiji kabineta ministra, a to je da pružimo podršku i onima koji možda nisu sa nama zajedno u prostoru, jer inovacije se rađaju svuda, inovacije se rađaju i na njivama, na poljanama, u poljoprivredi, u industriji, u radionicama, inovacije se rađaju i kod kući. I nije svako svestan, niti spreman da sve te svoje inovacije zaštiti, prepozna ili eventualno plasira u Srbiji ili van Srbije. Nama je veoma važno da znamo da nisu inovatori samo oni koji rade u IT industriji, koji znaju da prepoznaju i zaštite svoj proizvod, već sve one da podržimo koji na takav način razmišljaju. Meni je veoma drago što smo deo misije kabineta ministra za jedan novi razvoj Republike Srbije i nadam se da ćemo imati uspeha i ovom prilikom se zahvaljujem ministru što je prepoznao naš projekat i što su u kabinetu prepoznali naš projekat i što su nam dali podršku.